23. novembra u Kruševcu napadnut je Borko Stefanović. Njegova razbijena glava i krvava košulja bili su povod za građanske proteste. Gde smo 4 meseca kasnije, razgovaramo sa predsednikom Levice Srbije i jednim od lidera Saveza za Srbiju. Dobar dan, gospodine Stefanoviću. Dobar dan. Od početka protesta prošlo, evo, 4 meseca, možemo li prvo napravimo jedan presek ovih protesta u Srbiji? Šta je uspeh, a šta neuspeh protesta? Uspeh je svakako probuđena energija i nada i uverenje kod građana Srbije da je moguće promeniti Srbiju i promeniti vlast, promeniti sistem. Dakle, to je pozitivna stvar i pozitivno je to što su ljudi polako, dakle, ne naglo, nego vrlo postepeno počeli da odbacuju okove i osjećaj straha koji ih je 7 godina zarobio u jednoj situaciji bede, beznađa, nezaposlenosti, nasilja, nesigurnosti, nedostatka medijskih i drugih sloboda. Tako da, mislim da je ovo jedna mirna, veličanstvena revolucija koja u suštini izbegava svaku zamku koja se pred nas postavlja sve zajedno. Dakle, opozicija je deo protesta, ali nije organizator i svi smo zajedno i mislim da moramo sačuvati još jednu vrednost, odmah to da kažem, a to je to jedinstvo i da ne smemo dozvoliti bilo kakve podele među nama, jer kad god je neko od nas išao odvojeno od drugog segmenta, recimo stranke odvojeno od građanskih pokreta ili nestranačkih individualaca ili bilo šta, uvek je bilo loše. Dakle, i oni kad su išli bez stranaka i bez politike, bilo je loše. Tako da ovi protesti jesu politički, ali nisu stranački. I mislim da je pozitivno to što posle 4 meseca vrlo su jasni zahtevi za slobodne i fair izbore i slobodne medije, bez kojih nije moguće izaći iz ove krize. Mi pozivamo vlast, ali ne Aleksandra Vučića lično i Anu Brnabić lično, da kroz institucije sistema, institucije ove države počnu dijalog sa predstavnicima protesta i opozicijom. Ali oni su odbili bilo kakav dijalog? Oni su odbili za sada, ali do sada, kao što znate, Aleksandar Vučić sve što je rekao, on prosto nije u stanju da kaže istinu. Tako da mi ćemo strpljivo, mirno, jedinstveno i snažno istrajati i tražiti ispunjenje ovih zahteva, pri čemu je dosadašnja kulminacija protesta 13. april u Beogradu, kad treba cijela Srbija da dođe u Beograd, ali ponavljam, to nije dan D i to nije dan u kojem će, pošto mnogi ljudi očekuju da će sve da se reši i da se odluči, jako zavisi puno od toga koliko ljudi će doći u Beograd i zavisi od toga koliko će vlast biti spremna da posluša huk slobode i glas naroda i da kaže u redu, ajde da počnemo dijalog, ajde da otvorimo medije, ajde da sredimo birački spisak, ajde uvedemo pravila CRTE, pošto nevladina organizacija CRTE je dala 20 preporuka za slobodne i fair izbore, mi apsolutno stojimo iza tih preporuka, svi. Dakle, to su potpuno normalne stvari, da nema mobilnih telefona, da nema ćelavaca u džipovima bez tablica na biračkim mestima, da nema funkcionerske kampanje koja se snima i emituje, da nema pritisaka na birače kupovinom, deljenjem humanitarne pomoći i mnoge druge nepravi, paralelni birački spisak na biračkom mestu koji naprednjaci vode pa im pokažete kako ste slikali listić. Dakle, sve te stvari koje tražimo čini nam se da su potpuno normalne, da su demokratske, hoćemo da promenimo sistem, da posle ove vlasti imamo jedan period prelazne nestranačke vlade koja će da uredi stvari u Srbiji i onda ljudi mogu da se takmiče svojim različitostima. Da, dugi put do toga. Jeste. Pričamo o 13. Sve oči su sada uprte u taj 13. Vi kažete da to nije dan D. Uglavnom svi govore da je to dan kada cela Srbija dolazi u Beograd. Postoji li neki plan opozicije? Šta sa tih koliko ljudi će doći u Beograd? Pa razgovaramo sa organizatorima protesta. Vi znate da u Srbiji sada preko 100 gradova i opština i sela je u protestu i svi ti organizatori, ljudi su često ljudi van stranaka, a nekada su i ljudi iz stranaka, ali oni apsolutno imaju autonomnost, dakle potpuno su samostalni u tome što određuju ko će da govori i gde će da govori, tako da imate neke gradove, recimo Kragujevac ili Sombor, na primjer, gde niko od političara nije govorio, razumete, ali nemate suprotnih primjera. Dakle, ja mislim da je jako dobro da se očuva taj građanski profil protesta i da ljudi i koji nisu u strankama nastave da govore, da nastave da obilaze Srbiju, kao i mi koji jesmo iz stranaka. Jer mi smo jedan narod koji ne treba deliti. A 13. razgovaramo sa organizatorima, ima različitih ideja. Ono što sada mogu apsolutno reći je da činimo sve da cela Srbija, dakle, ili što više ljudi iz Srbije dođe u Beograd,
da Srbija stane i da Beograd vri tog dana, da to sve bude mirno, dakle bez bilo kakvog nasilja, da mi nećemo preduzimati nikakve korake koji su nasilni, niti nam je to bilo kada bila namjera, niti smo ikada to uradili. Tako da postoje različite ih ideja, pa vidjet ćemo šta od toga. Blokada puteva, blokada autoputa, blokada parlamenta. Postoje te opcije, na vreme ćemo ih saopštiti. Da li će oni biti nakon 13. ili neposredno pre 13. to je stvar budućih dogovora. Ima puno ideja, puno mišljenja, ljudi su spremni i na građansku neposlušnost. Da li će doći do te radikalizacije, to ćemo vidjeti. U svakom slučaju, smatram da posle 4 mjeseca protesta više ništa nije isto. Svi su pokazali tačno kakvi su. Dakle, i ljudi u opoziciji, i ljudi na vlasti, i ljudi u građanskom sektoru, ili kako da nazovem, ljudi koji su van stranaka. Dakle, sve se vidi ko je kakav. I ovi protesti su, osim teo kvaliteta, pokazali da je ova vlast uplašena i u panici, da su počeli i zaposlene članice SNS da guraju ispred odbornika, poslanika i predsjednika opština, koji ne mogu zamisliti tog apsurda da uđu u gradsku skupštinu u Beogradu, pa onda guraju te žene ispred sebe, dok se oni skrivaju u podrumu kao Goran Vesić, i onda te žene viču, vređaju, udaraju pesnicama, ali niko apsolutno nije reagovao. Dakle, apsolutno nikakvog nasilja nije bilo, to mi važno da kažem, jer mi shvatamo da smo mi jedan narod. Dakle, da nećemo... niste tukli žene? Ma ne, naravno, pa nikada. Dakle, nećemo da dozvolimo da nas Vučićev režim, mislim da je to najgora stvar, pored siromaštva i nezaposlenosti i ogromne korupcije naprednjaka, najgora stvar je taj pokušaj da se Srbija podeli na pola. I da kažu, vi koji niste uz naprednjake, vi ste neprijatelji države. Ja i večeras koristim priliku da kažem građanima da mi smo svi jedan narod i da nećemo dozvoliti ove vlasti da nas deli. Mi moramo biti potpuno jedinstveni. I oni ljudi koji glasaju za SNS, neka znaju da više ne treba da glasaju za te lažove i prevarante. Zato što su ih sve slagali i svaku njihovu nadu su izneverili. I da moramo biti svi zajedno. I to se ne odnosi na funkcionere SNS. Dakle, ja ne znam gde će oni posle smene vlasti. I ne znam gde će, kome će se obraćati osim sebi ogledalo. Dakle, i naravno da svi koji su se ogrešili o zakon odgovarat će za to. Dakle, potpuno mirno u skladu sa zakonom, to će biti posljedice po njih. Ali od 13. aprila treba očekivati, čini mi se, jednu kulminaciju nezadovoljstva. Rekao bih najozbiljniji, najmasovniji protest, gde ja pozivam zaista sve da dođu, da izvršimo taj dodatni pritisak na vlast, da ispuni zahteve ljudi, demonstranata i ljudi koji evo preko 4 mjeseca protestuju, i da pokažemo da apsolutno se ne mirimo s ovim stanjem, da znamo da je režim načet, da želimo da promenimo sistem, a ne samo vlast, i da pokažemo da u buduće više nikom nećemo dozvoliti da uzurpira vlast kao što su to sada uradili na prenaciji. Dakle, svi će biti lako smenjivi i neće biti, to je naša ideja, više moguće da neko duže od 2 mandata bude na vlasti. Razumete, kao što imate recimo u Americi ili nekim drugim demokratskim sistemima. Plašite li se nasilja tog dana, odgovora policije, vojske, moguće kontramitinga, mada je Vučić zakazao kontramiting za 19. Nadamo se da naprednjaci neće posegnuti za kontramitinzima. Oni su već počeli te stvari da najavljuju i da rade. Doduše, mislim da je pametno što su odložili kontramiting koji je bio planiran za Novi Sad večeras. I dobro je, zato što neki ljudi u vrhu SNS-a, verovatno i sam Vučić, su želeli da okrenu ljude jedni protiv drugih, da tu podelu koju veštački prave među nama prodube, da gurnu ljude jedni na druge, da izazovu krvoproliće i građanski rat. Mi im to nećemo dozvoliti. Dakle, nećemo im izaći. Dobro, oni kažu da imaju i oni pravo na protest i na podršku. A imaju, samo što je i po zakonu regulisano da ne možete praviti proteste na istom mestu istog dana. Mislim, to je i zakonski regulisano. Ne možete vi na nečiji tuđi protest da dođete sa svojim ljudima i kažete, sad ćemo mi ovdje da vičemo i pričamo. Ja znam da su oni navikli to da rade. Ja znam da su oni navikli da nam dolaze na štandove, pokruže naše štandove, da ne može niko da priđe fizički. Ja znam da su oni navikli da debelo plaćene botove narodnim parama, koji su se nabili u javna komunalna preduzeća, i za pare botuju, a ne idu na posao. Ja znam da oni brane svoj džep i svoje pare koje su dobili preko stranke. Ali treba da znaju, ljudi, znamo šta radite, znamo šta ste radili, svi će u okviru zakona odgovarati, prosto nećete izbeći odgovornost. Dobre, a nemojte huškati ljude jedni na druge. 13. aprila će biti u Srbiji, rekao bih, jedna rođendanska proslava do sadašnjeg protesta, jedna kulminacija, jedna snaga, i nadam se da će to veče režim i pre svega Aleksandar Vučić doći sebi, prizvati se pameti i početi ne on lično,
nego dozvoliti da institucije se dogovore sa organizatorima protesta i nama, svima, kako će izgledati izbori, 6 do 9 mjeseci slobodnih medija pre izbora, sve ono što tražimo i što je potpuno normalno i što čitav svijet podržava. Dakle, ceo svijet sada gleda u Srbiju i gleda kako će naš diktator dalje reagovati. I ja apelujem na njih da se uzdrže od nasilja, da se uzdrže od kontramitinga, huškanja ljudi jedne na druge. Mislim da su ti pokušaji i to što radi, što pozivaju svoje članove da se okupe ispred stranačkih prostorija, da idu da brane Vučića u Beograd, jako opasne stvari. I rekao bih, ako za tim posegnu, a nadam se da neće, da bi to bio najveći zločin ovog inače nenarodnog režima. Skoro su bili i prošle nedelje izbori u Slovačkoj i u Turskoj. Da li je srpska opozicija nešto naučila iz tih izbora? Mnogo toga. Nadam se da i neki delovi naše građanske javnosti su također mnogo naučili. Naime, u Turskoj je koalicija raznorodnih ideoloških stranaka odnela veliku pobedu u najvećim turskim gradovima. Dakle, to nije samo CHP partija, tu su partije ekstremne levice, pazite sad ovo, partije desnice i partije desnog i levog centra. To je jedna alijansa koja neodoljivo podsjeća na Savez za Srbiju. Ja neću da pravim te paralele, ali ljudi... Ali nisu bojkotovali izbore. Da, ali nisu bojkotovali izbore. Zamislite, kada su u Turskoj izborni uslovi i mogućnost medijske prezentacije bolji nego u Srbiji, zamislite onda gde je Srbija stigla. Naime, 7 godina na televizijama s nacionalnom frekvencijom niko od pripadnika, od lidera opozicije ili ljudi koji drugačije misle nemaju mogućnost da iskažu svoje stavove, nasam ovako u emisiji kao vi i ja, a kamoli u nekoj debatnoj emisiji da nema 3 protiv 1. Da. I važna stvar, onemogućava se otvaranje bilo koje kontroverzne teme ili konfliktne teme, tipa, ne znam, hotel na vrhu Kopaonika, Sava Mala, paljenje kuće novinaru Jovanoviću ili, ako hoćete, razbijanje moje glave, koja je mnogo manje vredije ili je političarska glava za neke ljude. Ja to razumem, znate. Ali čuti neke kritike koje dolaze iz nekih uglova naše građanske sene, da srpska opozicija 7 godina nije mrdnula nigde, su prosto netačni. Ja ne znam, ti ljudi koji to govore gde su živeli, ja razumijem da su nezainteresovani. Ali ljudi koji su u Savezu za Srbiju 7 godina se bore. I verujte da, ne znam, desetine puta smo prešpartali Srbiju uzduž i popreko, ulazili u sela, opštine gde ti ljudi koji iznose takvu kritiku nisu čuli da postoje. Tako da ovo nije period podela. Ovo nije moment kada bilo ko treba da broji opoziciju na krvna zrnca, da li je neko dovoljno po nečijem mišljenju učinio ili ne. Ovo je jednostavno moment u istoriji našeg naroda i države kada moramo svi biti zajedno. I kada razlike koje postoje nesumnjivo, između Boška Obradovića i mene, na primjer, ili između mene i Vuka Jeremića, ili između Dragana Đilasa i Boška Obradovića, ideološke razlike, programske, treba staviti po strani. Imamo 30 tačaka, to je naša programska platforma, stvorili smo novu političku kulturu, stvorili smo, pazite, posle 4 mjeseca protesta, nije bilo ničeg, nije bilo opozicione scene, nije bilo otpora ovom režimu, vidljivog, govorim, otpora. Nije bilo, toliko je bila zaglušujuća tišina. Sada se ta kula slonovače SNS drma. I Aleksandar Vučić je u panici jer vidi da je Srbija izašla na ulice, ljudi neće da se mire, ne boje se, opozicija je ujedinjena kroz sporazum sa narodom, svi smo zajedno, svi tražemo iste stvari, nema razlike među nama i tako moramo ostati ujedinjeni. Dakle, ako mi nismo ujedinjeni, onda verujte da između nas i vrha Srpske napredne stranke u smislu njihove osvete, njihove želje da do kraja unište zatru svaku demokratiju i slobodu, više ništa ne stoji. Ako nema naše snage i jedinstva, onda to je to. I da kažem još jednu stvar. Jako je važno reći, nema rezervnog položaja. I nema, ako ovo ne uspe, ja odo. Ovo mora da uspe. Nema druge. Znači, nema alternative. Ovo ne. Ovo će ljudi uspeti. Samo je pitanje da će to biti odmah, da će biti za 3 mjeseca, za 6 mjeseci, mirno, bez nasilja. Dobro, ali će uspeti. I nema, sačuvaj mi kupe i idemo odavde, gasite svetlo. To je nefer prema ljudima koji su hrabri, koji izlaze na stotine trgova i ulica širom Srbije i bore se za istinu u malim sredinama gde ih slikaju, gde ih ucenjuju, gde ih otpuštaju, gde ih tretiraju kao najgrđe, najgore neprijatelje države. Ovaj autokratski, diktatorski režim Aleksandra Vučića. I sada tim ljudima ne treba, ja apelujem, ne treba njima reći, ej, ako ovo ne uspe, ja palim, ja idem odavde. Mislim da je to nepošteno, nefer, ja kažem ovde vama i u vašu kameru, ne idem nigde.
7 godina se borim protiv njih svaki dan. Svaki dan sam se borio i ostajem da se borim dok ne pobedimo, ne zato da promenimo režim, nego da dubinski promenimo sistem. Shvatate? Neka sutra dođe na vlast bilo ko, ako je to demokratski, ako je to kroz oslobođene medije, kroz nezavisne slobodne institucije, kroz život u jednoj državi gde postoji pravda za kriminalce, da ljudi idu u zatvor koji su se ogrešili o zakon. Da najzad neko u ovoj zemlji odgovara za brojne krađe, zloupotrebe, da se primeni i donese zakon o lustraciji, zakon o poreklu imovine koji će obuhvatiti sve srodnike, da uvedemo državu u privredu, da nov poljoprivredni energetski model primenimo u ovoj zemlji, da uradimo sve da minimalna plata bude 350 evra u Srbiji. To je ono što mi hoćemo. Da svako ima pravo, razumete, da u zakonu odredimo procentualno parlamentarne stranke koliko moraju biti u informativnim emisijama televizije s nacionalnom frekvencijom, kao što je u Nemačkoj, recimo. Da vi tačno znate koliko morate biti u programu. A ne sad neki urednik, Nenad Ljo Stefanović na RTS-u, on sad, čovjek sedne tamo i sad on je procenio da 7 godina niko ne treba da čuje opoziciono mišljenje, to je drugačije mišljenje odnosno na vlast, ili zamislite 4 mjeseca protesta, što bi mi to puštali? Nego ćemo mi da puštamo Vučića 24 časa kao Pink, kao Happy, kao sad prva što je počela, koji prave harangu, neviđenu medijsku kampanju koja nas neće zaustaviti. Jedan od predloga Zorana Živkovića, video sam skoro, bio je da opozicija ide u dve kolone i da ideološki, ako se svi skupe, da to neke ljude odbija. Pa imamo neke zamerke da je Savez za Srbiju kao od Silvane do Nirvane, od Boška do Borka. A vi kažete da je opozicija ujedinjena, ali opozicija postoji van Saveza za Srbiju, kao što je ova leva koalicija Pokreta i Građanski front. Nisu oni, koliko ja znam, još formirani. Pa dobro, oni sarađuju. Pa ne, ali ja čekam da se formiraju, pošto su najavili još decembra 2016. I tad su čak objavili da su formirali taj Građanski front i imaju moju podršku, mislim moju, imaju podršku svih, da to već jednom krene. Jer znate šta? U ovoj zemlji su i Pokreti kao Levica Srbije i stranke u stvari politički subjekti. I svako ko se bori u političkoj areni, izlazi na izbore ili se bavi politikom je političar. I meni je žao, znate, meni se sad srce cepa što to moram nekom da saopštim. Ali svi izborni ciklusi vrlo loši, razumete, u smislu uslova, još gori u smislu rezultata po opoziciju, su pokazali, mislim, neka se niko ne ljuti, pokazali da rascepkana, atomizirana, usitnjena opozicija ne može niko da dobije više od 1-3-4%. Kada smo se svi skupili zajedno, sada su to već ozbiljniji procenti, sada to već ide do 20%. Dakle, znaju ljudi da smo mi različiti. Znaju ljudi da mi nemamo jedinstven pogled na sva pitanja. Ali 20% je daleko od 50%. Pa jeste, ali složit ćete se da je mnogo bliže nego 2%. Ali Demokratski front u Crnoj Gori uvek ima 20% i nikad ništa ne uradi. Da, ali Demokratski front tamo nije uspeo da objedini celokupnu opoziciju. I zato mislim da je to jedinstvena prilika da se svi skupimo i to ne moramo pod firmom Saveza Srbiju, nego pod zajedničkom krovom koji se zove Sporazum sa narodom, koji smo svi potpisali. Tu su sve opozicione stranke skoro. I neka se i druge priključe. Ja mislim da za svakog ima mesta. Da napravili smo jedinstven program, napravili smo korake šta ćemo posle Vučića, kako će izgledati prelazna vlada stručnjaka, šta treba da se uradi, koji zakoni da se donesu, koliko je lakše smenjiva vlast, ja ne znam šta više. Razumete, ja imam nekad utisak da svaki dan odgovaram nekim kritičarima na društvenim mrežama koji stalno zadaju neke nove zadatke, pa kad ih vi ispunite, oni kažu da, čekaj, ali nisi ono. E, ovaj pramen ti je malo sed, suviše, pa ga, ne znam, promeni. To je za celu... Pa to vam kažem, znači, ne smemo upasti u tu zamku. Da, jedno ono ideološko pitanje, da li je Borko napustio liniju tvrde levice pre nekoliko godina i smekšao u tom pogledu, bilo je tada Siriza, Varoufakis, danas je više bliži Đilasu. I da li učestvujete u razgovorima o objedinjavanju Demokratske stranke? Ne učestvujemo u razgovorima o objedinjavanju Demokratske stranke. Iako mislim da je to pametan potez i podržavam to potez naših kolega i saboraca iz Saveza za Srbiju. Dakle, govorim za Demokratsku stranku. U svakom slučaju, mislim da je dobro da radimo na daljem ukrupnjavanju političke scene. Ne govorim o koalicijama, nego da se stranke i pokreti koji su manji, koji imaju manju podršku građana zbog svojih ideoloških programskih specifičnosti uklope u neke šire
okvire koji će opet sa druge strane, ponavljam i podlačim, sadržati vašu ideologiju i vašu osnovnu programsko opredeljenje. Za 5 godina Srbiju da li vidite kao nova olovna jutra, kao u vašoj nekadašnjoj pesmi, ili relaksiranu kao Jamajku? Znate šta, treba učiniti sve da ovo više ne bude ni zemlja generacija raznih bez budućnosti i trebamo učiniti sve da ne bude ovo zemlja olovnih jutra, jel? I mislim da je ogromna odgovornost na svima nama. Mislim da sad imamo energiju, sad imamo šansu da nešto promenimo stvarno. Dakle, ne da promenimo kozmetički ili da menjamo stranke na vlasti. Ovo je zaista jedinstvena prilika da ljudi shvate da mi možemo menjati sopstvenu budućnost i mi možemo menjati tu sadašnjost, a ne da očekujemo da se pojavi neki mesija, razumete, koga ćemo sažvakati posle 6 meseci i baciti na đubrište istorije. Dakle, nema mesija. Opozicija je uvek, i ne opozicija, politika je uvek ogledalo naroda. I to je ono što ja pozivam sve da se priključe. I ljudi neka osnuju svoje pokrete, svoje stranke, neka uđu u zajednički front. Svako soliranje, svako odvajanje, i to je ujedno i odgovor gospodinu Živkoviću, mislim, rekao sam mu to i lično, nije pametno ići u 2, 3, 5 kolona. Kad god smo to radili u proteklih 7 godina, katastrofalno je prošla bilo kakav osjećaj, bilo kakva šansa za promenu, a Aleksandar Vučić i naprednjaci su bili prezadovoljni. Nemojmo im dati novo zadovoljstvo. Dajte da promenimo ovu zemlju za bolje, da se ovde najzad normalno živi i da ljudi ne odlaze masovno iz ove zemlje. Hvala vam, gospodine Stefanović. Hvala i vama. Bila ovo emisija 15 minuta. Moje ime je Milan Zirojević.